Masovnim učešćem u trci deca i mladi pokazuju svoje opredeljenje ka zdravom načinu života i najvišim humanim vrednostima. Kako kažu, ova trka će im biti u pamćenjima. Volim u trke i volim da se zabavim. Ja sam učestvovala da vidim koji ću biti zbog drugarstva, a svidala mi se jako trka. I bio sam prvo mjesto. Jako volim da trčim i bavim se atletikom u Sremskoj Mitrovici i to me onako čini srećnom. Da li znaš zbog čega je ova trka organizovana? Pa to je trka za srećnije detinjstvo i održava se svake godine za dečju nedelju da bi se mi lepo proveli, zabavili i upoznali nove prijatelje. Sama trka ima pre svega humanitarni karakter, a ne takmičarski značaj. Dužina staze koju mladi treba da pretrče razlikuje se u zavisnosti od uzrasta. Za pobednike trke su pripremljeni simbolični pokloni u znaku medalje i diplome. Manifestacija Trka za srećnije detinjstvo okupila je veliki broj učesnika. U njoj su učestvovali školarci uzrasta od 1. do 8. razreda osnovnih škola i srednjoškolci. Svake godine u sklopu Dečije nedelje Crveni krst i Šida organizuje Trku za srećnije detinjstvo gde sve škole iz opštine Šid dođu ovde i ovde se održava jedna lepa manifestacija kroz za decu od predškolaca do 4. razreda srednje škole. Kao što ste vidjeli danas, veliki broj dečaka i devojčica koji su uživali, naravno tu su bili i njihovi roditelji i svi smo zajedno uživali u ovom lepom pogledu na ovom stadionu fudbalskog kluba Jednota. Crveni krst Šid u skladu sa kalendarom aktivnosti Dečije nedelje u Srbiji organizuje ovu akciju. Ova organizacija je obezbedila prigodne nagrade za najuspešnije učesnike akcije. Sredstva prikupljena tokom realizacije navedene akcije su najčešće namijenjena za pomoć deci iz socijalno ugroženih porodica.